Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam otkriti tajnu kako ispeći praseće pečenje iz rerne da meso bude sočno, a kožica hrskava. Idemo! Ovde imam 5 kg prasetine, dobro sam je oprala i prvo što ću raditi, obrisat ću je sa ubrusom da bude suva. Pokupiti svu vodu. Ovaj pečat je od grožđane boje i on je jestiv i prilikom pečenja će nestati. Sada ćemo okrenuti na drugu stranu i dobro obrisati meso. Meso dobro obrišite, pogotovo ovu kožu, gornji deo. To su sve bitni detalji. Zasolit ću i nogicu, ali nju ćemo peći daleko kraće. Kada sam zasolila meso, pripremila sam pleh od rerne, stavit ću rešetku i odozgo ću staviti meso s kožom na gore. Uzimam čašu vode, nalivam u pleh i sada ovako pripremljeno meso nosim u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni da se peče. Pravilo je kada se meso peče u rerni 1 sat, 1 kg mesa. To sve zavisi od rerne, a i mi ćemo vidjeti koliko ćemo peći ovaj naš komad mesa. Sada nosim u rernu. I evo da vam pokažem nakon sat vremena kako izgleda naše meso. Sada ću naliti još jednu čašu vode. Potrebno je da ima vodu dole, da isparava, da se ono fino peče. Vidite ovde kako smo zasekli, kako fino ova mast
Ovako ovde da je zasečeno, ubacite pomalo marinade i dobro utrljajte. Sada ću jednu glavicu očišćenog belog luka iseći ovako na krupnije komade koje ćemo ubacivati u meso. Ako su vam čenovi belog luka sitni, onda nemojte ovo raditi. Kad sam pripremila beli luk, sada ću u mesu napraviti ovako male zareze gde ćemo ubacivati beli luk. Možete ovako između rebara. I ubacujemo beli luk. Potom dodajem 6 supenih kašika soja sosa, dodat ću pola kašičice bibera, dodat ću kašičicu suvog mlevenog belog luka, dodajem crvenu slatku mlevenu papriku, kašičicu i po, jednu kašičicu šećera i dodat ću na vrh kašičice mlevenog cimeta. I sad ću sve to promešati. I na kraju ću uzeti sok od pola limuna i iscediti u cednici. Sada dodajem sok od pola limuna i ovo ću sada sve staviti na šporet da se kuva. I ovako pripremljenu glazuru kuvaću 5 minuta uz stalno mešanje. I evo nakon 5 minuta krčkanja kako treba da izgleda glazura. Zgusnulo se, mešajte da vam ne zagori i sos je gotov. Nakon 2,5 sata pečenja meso je gotovo i sada ću ga izvaditi komplet iz folije.
Meso je stavljeno na rešetku i ovako premazano sa ovom glazurom. Nosim sada u rernu na 10 do 15 minuta, s tim što ću pojačati na 230 stepeni da se fino lepo zapeče. I evo, nakon dodatnih 10 minuta pečenja, naše meso je gotovo i sada ću ostaviti da se lepo prohladi, pa ću ga poslužiti. Evo, meso se malo prohladilo i sada ću ga iseći da vidimo kako ono izgleda. Izuzetno je sočno. Sad ću ga okrenuti da vidite. Pogledajte kako to je izuzetno sočno, a sa ovim začinima i glazurom je fantastično bubu. Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo meso sa pivom. Idemo! Ovde imam 1,7 kg sirove slanine sa rebrima, koje ću sada zaseći kožu. Kožu nemojte, znači ne idite duboko, nego samo ovaj prvi sloj kože i malo slanine. I sada ćemo iseći i po dužini da bi dobili kockice. I evo kad smo isekli meso kako ono treba da izgleda, koža ova gore, sada ćemo dobro usoliti, ovako između, posolite i dobro utrljate. Svuda ovako da uđe između sol i tako ćemo raditi ovako i sa strane. Sa svih strana dobro usolite. I kada smo zasolili, sada ćemo sipati i malo bibera. Isto dobro utrljajte i biber naravno stavite po ukusu. Isto dobro utrljajte biber, ovako sa svih strana. Sada ćemo u tiganj sipati 3 do 4 supene kašike ulja i sačekati da se dobro ugreje. Kada se ulje ugrelo, idemo prvo spuštamo meso, kožu, da se dobro zapeče, pa ćemo okrenuti i zapeći po par minuta sa svih strana. I evo, posle par minuta kada smo zapekli kožu, evo vidite kako ona treba da izgleda, sada ćemo da zapečemo donju stranu, pa onda okrećemo i sa strane. Ostavit ćemo par minuta da se zapeče. I sad kad smo zapekli i donju stranu, sada samo zapečemo meso ovako sa strane par minuta i tako ćemo i ovu stranu okrenuti. Dok se meso prži, jedan crni luk iseći ću na krupnije komade. Evo ovako. Sada sečemo jednu šargarepu, isto ovako na deblje kolutove. I 4 čena belog luka, samo ćemo prepoloviti. Sada okrećemo i ovu stranu da se zapeče. Sada dodajem seckani crni luk, beli luk i šargarepu i propržit ću malo na ovom ulju jedno par minuta. Sada ću malo posoliti luk, beli luk i šargarepu i dodat ću lovorov list, 2 komada, ovako ću sitno da ga samo iskidam. Promešati i pržiti to sve još jedno 2 minuta. I sada ovako kada sam okrenula meso da koža bude gore, nalivam sa 200 ml piva i 150 ml vruće vode. Sada ćemo pustiti malo to da proključa, pa ćemo dalje nastaviti sa radom. Sad ovako pripremljeno meso prekrićemo sa folijom
i nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. I evo, posle 50 minuta pečenja u rerni, sad ćemo da skinemo foliju. I sada ćemo meso okrenuti na drugu stranu i nositi u rernu da se zapeče 20 minuta sa ove donje strane. I evo, 20 minuta smo ostavili da se zapeče donja strana i sada ćemo okrenuti. Samo polako da tuvatim i idemo još 20 minuta da se zapeče lepo ova gore košica. I evo, naše meso je gotovo, ispečeno je. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Meso pečeno na ovaj način sa dodatkom piva je izuzetno ukusno. Morate da ga napravite, da probate i da vidite kako on ukus ima. Poslužite ga ovakvu sezonsku salatu i ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovo meso. Prijatno!